Prema utvrđenim kriterijumima za ostvarivanje prava na subvenciju, minimalna cena vozila mora da bude 13.000 evra, a uslov je i da taksista učestvuje sa 15% sredstava u ceni vozila. Također, na subvenciju ima pravo svako ko redovno izmiruje prispele obaveze, a u to se računa i reprogram dugovanja do 500.000 dinara. Sudeći prema dosadašnjem interesovanju, kikijski taksisti zainteresovani su za mogućnost subvencionisane nabavke novih vozila. Mislim da je jako velika stvar i građani će dobiti bolju uslugu, kvalitetniju, sigurniju. Mislim da je jako pozitivno i ljudi su zainteresovani normalno. Iako sve kalkulacije pokazuju da je uzimanje subvencija isplativo, prethodna zaduženja, već postojeći krediti, mogu biti problem. Pa malo je ljudima otežavajuća okolnost 15% učešće, znači tih 2000 evra. Iz tog razloga neki ljudi imaju sad neke kredite i nemaju mogućnosti sada, ali to će trajati 3 godine. Pa ja očekujem da će svi biti skoro zainteresovani. Pojedini taksisti u Kikindi već čekaju nova vozila, a značajan broj njih je u proceduri. Vremena ima dovoljno i za neodlučne. Subvencija kao subvencija jeste sigurno pomoć, pogotovo ko recimo nije već ušao u neke kredite i šta ja znam, njemu će dobro doći i da podigne neki mali kredit i da može da kupi novo auto, što je bilo nezamislivo do sad, malte ne. Ima ljudi koji su prijavili i čekaju vozila. Sačekaju da prođe oprava tura da dobiju vozila, pa ćemo onda vidjeti šta ćemo. Inače, zainteresan sam i ja. Iako u uslovima pandemije i mnogobrojnih problema, sama procedura i dobijanje konačnih rešenja za isplatu u subvencije i sporije, taksisti sami kažu da dele sudbinu kompletne ekonomije i svih građana. Uostalom, imaju rok od 3 godine za kupovinu novog automobila uz značajnu podršku države.